malo iskusan, onda sam ja mislila da je bilo dobro da... Pa jesam ti ja zgodan. Pa ne mogu sad tako to reći, jel? Mislim... Nisam. A jesi? Jesi, jesi. A baš si moj tip. E, još jednom te molim da me upoznaš s tim rođakom. Stvarno imam genijalne planove. Pa to mi se, probat ću ga ja nagovorit, znaš, samo nek se on za početak malo nek se opusti. Osim toga već sam lud od svega toga, grof, niti gledam televiziju, niti čitam novine, mislim, nema pojma šta se uopće okolo događa. E, mislim na biznis, ako bude dobro meni, bit će i tebi, ruka ruku mije. Pa dobro, mislim, ali malo pričekaj, nek se on malo opusti, znaš, samo polako. Polako. O, tatek, znala sam da ću te tu naći. Sanjica, otkud ti? Ma zanima me su došli koferi. Kakvi koferi? Od rođaka. Šta je u koferi? A valjda neka roba. Pa kakva roba, čovječ. Ko je vidio da se gubi roba? Nego šta. A, ja tu mirišem dragulje. Čekaj, misliš kao dijamante? Neću dijamante, suvo zlato briljante. Daj, grob, drobiš kuruzu. Još šta ti je, čovječ. Čekajte, znači to bi značilo da su i dragulji dijamanti zgubljeni. Ma jok, to će doći drugim kanalima, znaš. Što ja volim dijasporu. Neću dijamante, suvo zlato briljante. Jure ti je bio jako uporan, znaš. On te se pravija da je glup, a on te u stvari uopće nije glup, razumiš? Ali on se toliko dobro pravija da je glup, da se više nije mogao vratiti u normalu. E, a za sve te stvari ti je krivo onaj tvoj falši rođak Ferdo, znaš? On ga uvijek nagovara na gluposti. Da. Taj Ferdo nije baš bistar. Nije! Ferdo mi nije rođak, što kažeš. Blago od tebe. To puno govori. Znaš, sviđaš mi se. Moteću te ja onom tvom bedaku. Ma nemoj, ajde, molim te, što ću ti ja? Što ću ti ja? Ajde, ja i moj ured smo ti zajedno 100 godina. Mi smo ti sad kao brat i sestra. Ne možemo mi više živjeti jedan bez drugoga. E, a moja ti je sestra Suzana, znaš. Ona ti je ostavila svoga muža Ferdu. Jer je utekla sa onim jednim dresterom životinja. A mi sve govorimo Ferdu da on producenta nije, znaš. E, ma i ti ćeš se jedan dan tako zaljubiti. Možda. Hoćeš. A nemoj me tako gledati. Hoću. Nemoj. Zaljubio sam se u tebe. Ajme, mene. Udaćeš se za me, bit ćeš moja ili ničija. Ma nemoj, ajde, ako se nisam do sad udavala, ne mora ni sad. Ti si savršena žena za mene. Ma zgodan si ti, ali imam ja moga u Juru. Sredit ću ja Juru. Ali ima ja prijateljice za tebe. Izgledaš ko bivša moja djevojka. Koja? Prva. Imaš iste oči ko ona. Ej. I ona je bila neurozna. Joj, što voli neurozne. Mene, majko moja. Ti si ona. A? Jesi li se ti zvala Marta? Nisam. Ti si moja Marta. Jedino sam tebe volio. U svakoj ženi tražio sam Martu i sad sam je konačno našao. Marta. Ma dobro, zove me Marta. Ajde, zove me kako hoćeš, samo me pusti. Ti si jedina žena s kojom sam ja bio sretan. Dobro, drago mi je za vas. Marta! Drago mi je zbog vas. Još uvijek nije pronađen bjegunac iz zatvora. Radi lakšeg prepoznavanja, pokazat ćemo njegovu fotografiju. Isuse Bože. Pa to je Zdravko. A moja žena uvijek je mislila da ja nisam hrabar. Govorila bi mi da su drugi muškarci bolji od mene. Zato sam pobjegao iz zatvora. Ostalo mi još par dana do kraja kazne. Ali htio sam napraviti nešto vrlo veliko. Ma nisam želio izaći ko papak. A baš si hrabar. Tu je, majke ti. Tu smo ga našli i zatvorili u stan, ne? Lili, pa kaj ti radiš tu, ha? Di si ti? Ovo mi je žena, ne? Jel te ozlijedilo? Predajte se! Ruke u zrak! Dečki, ja sam u totalnom sranju. Pa kaj se?
Šta se dogodilo? Policajac se dogodilo. Postal si policajac? Ma daj, koma, ostal sam bez vozačke. Kad? Kad? Gde? Pa sinoć, kad sam se vraćao s posla, ne znam ni sam, ono. Probal sam i ono u spiki, ne, spasit na sve moguće načine. Boril sam se za nju, ali ne popušta, ništa. Stari, gledaj to s vedrije strane. Jure, aj mi sad ti reci koja je vedrija strana. Gle, pa sad si slobodan ko ptičica, možeš lokat koliko hoćeš. Da, pogledaš mene, kaj meni policija more? Pijem koliko hoću, idem gdje hoću, mašem ovak policajcima. Kaj me moraju? Ja sam jači od policije. Ma nego kaj? Stari, i mi sad lepo možemo naručiti još jednu rundu i fino si zapopevamo onu našu domaću. Kaj nam pak moraju, moraju, dajte, daj, daj se smi. Jura, pa nije mi ni do runde, ni do pjesme. Ja te razumijem, Fede. Ti me razumiješ? Razumijem. I šta kažeš? Stvarno si u banani. Grof, daj, molim te, mislim, jel hoćeš, možeš mi pomoći, a? Kako? Pa, ono da mi se vrati vozačka, kužiš. Ja sam sinoš bio sam na razgovor za taj posao i stvari se manje više super, ono, razvijaju, ali najbitnija mi je vozačka. Šta ćeš voziti autobusu? Ma ne, nego, ono, trgovački putnik. Ma baš te briga, stari, pa to možeš peške. Daj, Jura, molim te, nego šta ćeš po cijeloj Hrvatskoj pješice hodat? Možeš busom, vlakom, svim toga, znaš, ja sam mislio da ti imaš ozbiljan problem, a ovo, to je niš. To je sreća moja. Kiselina te muči, a? Ma ne, ne, dobro mi je. Dobro ti je? Pa blici ti meni nešto. Da nije bilo pivo pokvareno. Ma ne znam. Neke mi je teško palo. E, a nis ni jeo ništa? Ne vrem jes, niš. Ti ne moš isti. A bar si ti uvijek gleda, Jura moj. Gle, Lili, ne vrem jes, ne. A da ti nisi, Jure, bolestan? Gle, Lili, ti točno znaš kaj je meni, ne? E? Ja sam je baš onak fino, fino me provociraš, jel da? Bila bi najsretnija da je ovak padnem tu pred tebe. Aj, Jure moj, ali ti si sinoć već pa ispred mene. Ja sam tebe trebala ostaviti da stojiš nakon cijelu noć. A nisi ti baš nešto dobro raspoložen, a? Ferdo je izgubil vozačku. Pa što, ne čuva svoje stvari? A ne. A zapravo da. Gle, pa on može na poslu reći da je izgubil vozačku, ne? E, pa to si sad rekao. Ma Lili, Lili, Ferdi je mulja zela vozačku. E, to sinoć, Jure, a? Pa dobro znaš da je sinoć, ne? Rekla je meni babička da je vidjela kako su ga vodili doma. Aha, napili se. Napili se. Pa smo ga strpali u auto, zaključali njegov i dofurali ga doma. Napili se. Mm-hmm. A di stibija? Ja sam mišel s dečkima još okolo. A što to, Jure, znači okolo, bogat? Lili, pa jesi sama rekla da ne smijem pijan voziti, ne? Jer smo mi išli okolo dok se ne otreznimo. A gospod, ti se, Jure, ponašaš ka neki balavac. I tak, Sanjice moja, eto, opet sam ja zabrljao. Da, fantastično, nisi ni počeo raditi. Da, tak i spada. A žao mi je, šta da ti kažem, ono, i znam da se previše sam popio, prebrzo sam vozio i još sam se onda počeo svađati. Ma da, super. Mislim, ja ne znam kaj hoću da ti kažem. Ti kažem bravo, da ti čestitam, kaj? A najbolje ništa, bolje da šutiš. Pa da, najbolje bi bilo da šutim. A još bolje bi bilo da prestanem s tom uopće razgovarat. Pa zašto sad? Zašto? Zato jer ću onda prestat saznavat za te to idiotarije. Pa dobro, evo, ja znam da sam napravio glupost, mislim, ali vjeruj mi, Sanjice, dušo draga, to je moja zadnja glupost. Jel? Ajde, zakuni se. Evo, kunem se. Pa ne vjerujem ti, tata, fakat ti ne vjerujem. Bog, bog, svidjela tvojeg starog, ko Montoya, a? Da, vidim sam, starog ko debil. Sanja, pa nemoj sad tak. Šta je, ona se ljuti. Ajde, molim, kaki ne bi bila ljuta, čovječe, pa stalno je sramotim samo. Pa do sad se već trebala naviknuti. Pa baš ti hvala. Nego što si me zvao, znaš, imam neki sastanak, pa ne bi bilo dobro da je zakasnim. Grof, gledaj, stari, jedino me ti možeš izvući. Kako to misliš? Pa ono u vezi vozačke.
Šta da te ja vozim na posao svaki dan? Ma nema šanse. Ma gledaj, ne, uopće se o tome ne radi. Nego, gledaj, pazi, poznaješ te ljude, ti bi mogao nešto srediti. Poznaš ljude. Poznam, točno, ali ti pričaš o policiji, čovječ. Ali ja znam da poznaješ i policajce. Ma za, to je teško, oni su ti gadni igrači. Pa grof, daj, grof, molim te. Ma nisam nešto s njima dobar u zadnje vrijeme, moram ti priznati. Ma dobro, ali ja znam da imaš dobre veze. Imam, to je točno. E pa onda? Šta onda? Pa mislim, daj, pomozi mi. Ma ne mogu, moje su ti veze šuplje od ovih predizbornih obećanja. Šta ću sad, čovječe? A jesi se probao nagoditi? Pa jesam. I? Pa nije uspjelo. Koliko si ponudio? Koliko? 50 kuna, čovječe. 50 kuna. Pa šta ti misliš da će neko riskirat posao radi 50 kuna? Čovječ, stvarno si mi razočarao. Stvarno, ja ne mogu vjerovat to. E, moram nešto ići obaviti, ali... Aj, vidiš šta se može napraviti. Ajde, 50 kuna, majko mila. Lili! E? Kaj imamo mi kakvih veza u policiji? Nemamo. Pa Ketja, misliš, je li to dobro ili nije dobro? A šta to, Jure? Pa to kaj nemamo veza u policiji. A ne znam ja. Meni je drago da nama to ne treba. A vidiš, ja mislim da danas svako mora imati veze na svim područjima. A je, lakše onda živiti. Da. A zakaj mi nemamo? Pa ne znam. A morali bi ih naći? Jure, kako ćemo naći vezu? Pa ne znam. Pa Noške, ti bi za to mogla biti pogodna, znaš? Pa kako ti to misliš? Gle, Lili. E? Jel radiš u dućanu, ne? Jel svi ljudi jedu? Pa ti bi se trebala ljudima malo približit, ne, malo popričat s njima, pitaš ih kako su, što rade, s kim se druže i tako. A zašto je to tebi, Jure, toliko važno, a? Pa, nije mi važno. Jako, mislio sam, ne? Ne, ali ti nikad ne misliš bez razloga. Angie, jel brojiš? Brojim. Jesam došla do 20? Aha. Uh-huh. Jesi? Kad? Prije 5 minuta. Zakaj mi nisi rekla? Pa reka si mi da brojim, nisi rekla da imaš neku magičnu brojku. I kaj bom ja sad? Napravila sam više od 20, a piše u novinama da je 20 dovoljno na dan. Od viška glava ne boli. Ej, cure. Moj genijalni stari je opet spušio posao. On je rekorder u tome, a? Pa to je super. Šta je super? Pa biti rekorder u nečem. Šta se dogodilo? A ne znam, previše popio, prebrzo vozio, kazna. No i u čem je problem? Od viška glava ne boli. Da, ali on sad ima posao manjka. Pa ni to nije problem. Da? Kako to misliš? Pa lijepo. Što nemaš, bez toga se mora i može. Super, vidim, danas si puna izreka. Da, to mi je od vježbanja. I kaj će sad biti? A kaj ja znam kaj će biti. Mislim, bez auta ne može biti trgovački putnik. Da, ali ne može nešto smisliti prije nego mu vrate vozačku. Pa ne mre lagati, Angie. Da, prava nam se javila. A kaj? Ja lažem sam kad moram. I onda ti to nije laganje, to ti je potreba. Bog, Ferdo, si živ? Pa jesam, da. Živ i bez posla. Kaj, su to sportske? Ma nisu, čovječe. Tu kopam po ovim oglasima, ali nema nikakav posao za mene. Kaj će ti to? Gle, tu ti u trafiki prek puta traže radnika na polu radnog vremena, ne? Tu ti je blizu i uopće ti ne treba vozička. Da, vidiš, to bi možda moglo biti dobro. Ne, sam ne znam jesu već nekog našli. Pa da, kakve sam ja sreće, sigurno je to zauzito. Ne, gle, Ferdo, pa nije još sve gotovo, ne? Prvo je neke zmuljat dok ne nađeš vozičku. Pa kak da zmuljam, Jure? Kak, lepo, reci da si neke pospremali, da si je zagubio, ne? Ne znaš di je. Ma to nema šanse da to upali, ne? Kaj nema šanse, pa tak Lili celo vreme dela. Furt nekaj posprema, onda traži ono kaj već pospremi. Ne? Ma dobro, to je Lili, a... A, si pital komu?
Valjda misliš grofa. Ne, mislim komu. Nisam. Pa stari, pa on ima veze u policiji, ne? Stvarno, on? E, mislim, zvuči onak malo nevjerovatno, ali... Ja, on ti pravi igrač. Pa znam, mislim, ali ne vjerujem njega žicat za pomoć, kužiš. Osim toga, nešto se i naljutio na mene, ono, kad sam ja zadnji put, ne znam, klečao tamo pred babičkinim vratima, šta ja znam što je on mislio. Možda je mislio da ja hoću zaprositi. Ja ne kužim, kak ga ne bi mogao? Pa on je ljudina, stari moj. Jedino kaj ga možeš ga malo zamoliti, ne? E, pa njega neću moliti, a osim toga, on uvijek sve zakomplicira. Ma nemoj. Ovog puta si ti zakompliciral, ne? A dobro, jesam, jesam. Ferdo, idemo malo van. Ne ide mi se nikom. Ne. Ma daj, gledaj, ajmo se malo prošetati. Jura, daj, nemoj mi sad još i ti provociraš. Okej, okay. Ajmo. E, Viki, znaš kaj, trebalo bi mi malo neka tvoja pomoć. Ma ne dolazi u obzir, sad sam nalakirala nokte. Evo, nemaš ti nekog ko radi na policiji? Znači, ne mora prati suđa. Ja sam oprala. Ajde, to je dobra vijest, stara. E, Vikica, kaj ne radi tvoj tata na policiji? Ne, upravo mi je završila smjena. Odgovor je potvrdan. Sad je sigurno negdje u guži, znaš, zape u autu, kolona, šizi. Da, a šta on točno radi tamo? A jesi navalila, kaj znam kaj on radi? Pa dobro, treba mi. Njezin tata je inspektor. Kak znaš? Pa rekla si mi. Pa jesam ti rekla da ne pričaš o tome. Gle, Viki, stvarno bi mi trebala njegov pomoć, znaš. Kaj si ubila nekoga? Ne, pa... Tata mi je ostao bez vozačke, znaš to? A, da. Sam ne kužim, kaj policija može u tom pomoći? Neko ode na mjesto gdje je izgubio vozačku i neko ju traži. Viki, policija mu je oduzela vozačku. A, to je onda već problem. Morat ću u zatvor. Ali ne brini se. Gledala sam na TV-u, za zatvor se čeka mjeseci. Dobro, Viki, gle, ne bi ti mogla možda svog tatu nagovoriti da nekako proba to srediti? Bi mogla ti nekako dati ispit na faksu za mene? Ne, ne bi mogla i to nije fair jer to su totalno dvije različite stvari. Ne mrem ni ja onda. Ne mogu vjerovat, nisi ni probala. Sanja, pa ti ne znaš mog tatu, pa taj ne pomože nikom. Kojiš, moje mami nije pomogu dok je prošla kroz crveno kad je išla na 100. godišnjicu mature. Dobro. Moj tata neće moći dobiti nikakav posao ako nema vozačku. Daj, Viki, pomozi joj. Pa stari ti je sigurno velika faca tamo. Nagovori ga da napravi nešto. Pa znam, ali moj tata mrzi pijance. Moj tata nije pijanac. Moj tata mrzi kad neko prebrzo vozi. Ali moj tata fakat ne vozi prebrzo. Ali Sanja, moj tata najviše od svega mrzi kad se neko svađa s policajcima. Ali moj tata se ne svađa s policajcima. Čekaj, u čemu je onda problem? Zato smo mu uzeli vozačku? Pa, kaj znam, desilo mu se prvi put, kaj? Eto, to je rečenica koju moj tata najviše od svega mrzi. Evo, moje male curice. Da, bok, tata. A što pušica, tati, ništa? Tata, javno mjesto, hello. Dobro, a zašto u nedjelju nisi došla na ručak? Učila sam, znaš, cijeli dan i noć. Nisam digla glavu s knjige, znaš. Čak su mi i oči pocrvenile od čitanja i zubi su mi narasli kao vampiru. Da, mogli si barem nazvati. Mislim, čekali smo te. Krumpir se ohladio, meso se ohladilo. Mama je plakala, opet si razočarala. Drugi dan, odmah morala otići na terapiju. Eto, opet guta tabletice. Da. I opet je mene optužila za svoje strije? Ne znam. Ja sam otišao od stola. Ona, da, nastavila je nešto nabrajati, da. Ona ne može skužiti da nisam ja kriva za te strije, nego majoneza. Kako je na faksu? O, odlično. Dobit ću pohvalnicu na kraju godine. Ali ti znaš da ti je papigica uginula? Poš. Moja poš je uginula? Jadna. Pa što ste joj napravili? Uginula je od gladi. Ne. To nije fair. Pa ko je pojio hranu? Mama. I onda će mene okrivljavati za svoje strije. Viktorija, ti si zadnji put donijela hranu za poš, kada? Prije 2 godine. Kaj, već toliko prošlo? Da. Ma, sve jedno, nije fair. Uginula je prije nego što je naučila reći David.
Nije uginula. Živa je. Živa je. Ali još ne zna reći David. Naučit će. Tata, zašto mi lažeš? Samo sam ti htio pokazati koliko je obitelj važna. Da, ti i te tvoje policijske metode. I, kad će diploma? Evo ga na. Kad će ovo, kad će ono? Zašto ne pitaš malo kak sam ja? Šta mi treba, recimo? Viktorija, ti se odmah sama javiš. Čim ti nešto zatreba? Dobro, kad sam već kod toga. Plastične operacije ne dolaze u obzir. Rekao sam ti što mislim o onim silikonima. Da, ali nije u tom stvar. Vozačka dozvola. Auto ćeš dobiti kad diplomiraš, dogovorili smo se. Je, ali ne radi se o mojoj vozačkoj. Tuđe me vozačke dozvole ne zanimaju. Ja nisam prometni policajac, ja sam inspektor, ganjam kriminalce. Ne želim petljati sa vozačkama tvojih ovih frendica. A u ostalom, to me zanimalo kad sam bio na početku karijere. Da. Ali nije vozačka od moje frendice. Znači imaš dečka. To je neki delikvent, jel da? Propalica. Pa dobro, Viki, pa držao sam ti predavanje o profilu kriminalca. Pa nije moguće da ništa, baš ništa od toga nisi zapamtila. Tata, pa molim te, ja se družim samo s najfinijim dečkima. Mislim, stvari u Sanjinom starom. Što? Spetljala si se sa Sanjinim tatom? Tata, prvo ga vidi, onda sudi. Ma dobro, rekao sam ti da se okaniš starih muškaraca, Viki. Ma ne razumiješ. Sanjin stari ima problem i jedino ga ti možeš spasiti. Aha. A što se dogodilo? Slušaj, on se napio. Onda je prebrzo vozio. Onda ga je policajac zaustavio. I onda mu on jadan nije čak imao ni za ga potplatit, razumiješ? To je najveći užas od svega. Viki, s kakvim se ti to ljudima družiš, Viki? Ma tata, to ti nije sve. Slušaj, ispričat ću ti sve od početka. Ovak. Vidi se, stari, da ti je opal kamen sa srca. Ma nije baš, ma kaki. Nego, znaš šta, gledaj, ja se moram brinuti za svoju Sanju. Koma, ja moram imati neki posao. Je, brige, deca, nikak kraja. Da, nego, Koma, znaš kaj, čul sam da ti imaš veze na policiji. Ko ti je to rekao? Pa dobro, nije sad važno, ali stari moj, gledaj, ja trebam tvoju pomoć. A, svi su te otkanterili, sad sam dobar i ja, jel? Znal sam ja dobro da ćeš ti kad tad pokucati na moja vrata. Koma ne raditi zvono na vratima. Gledaj, stari moj, vjeruj mi, ja stvarno trebam tvoju pomoć. Nemoj se truditi, stari, ništa od toga ne vrem ti pomoći. Ma ne kužim, zašto, stari, čemu se radi? Pa, Slavko, kak bi to rekli, a da nikog ne povredimo. Slavko je trenutačno nedostupan. O dobro, nazovi čovjeka kasnije. A, ne vrem. Koma, vjeruj mi, ja ću ti se odužit za ovo. Čuj, Slavko nikad nije bil za policajca. Napravile, kaj znam, nekakvo sranje i sad lepo leži 2 godine. Di leži? U zatvoru. U zatvoru? Ja sam mislim da policajci ne mogu u zatvor, mislim. Da su oni zaštićeni, kak da veli. Je. Tak si je i Slavko mislil. Danas je moj dan katastrofe. Znaš ti da sam otišao sam na posao i rekao sam i da sam izgubil vozačku i odmah su me otpilili otkaz, stari otkaz. Znači, još jedna rakica. Da, još jedna. A znaš, mislim si cijelo vrijeme, možda moje poslovođa ima ono nekakvog špijuna na policiji. Ko zna? Jel imaš ti možda neke veze na policiji? Nemaš? Ne, ja radim sve legalno. Meni to ne treba. Ti radiš sve legalno? Da. Daj, molim, nema meni pričat. Ajde, molim te. Šta su svi oni fotići, oni laptopi i mobiteli kod tebe tu, to je sve legalno, a? Da, to je sve legalno. Ajde, molim. Daj još jednu na toči. Može, ali nemoj da čistim WC posle. Ja kad bljujem da se ne vidi. Ribice male. Dobro večer. Vi ste Ferdo Jurić.
Čujte, valjda jesam. Možete me zvati kako hoćete. A znate li zašto sam ovdje? Nemam pojma, ali najvažnije je da vi znate zašto ste tu. Ja sam inspektor. Ma nemojte inspekcije, a ako je tako, slobodno možete produžiti dalje. Ja vam nemam vam ja ništa, ono... Došao sam tu u pješice, oduzeli su mi vozačku dozvolu, evo, ostao sam bez posla. Nemam novaca, nemam ženu, nemam ništa, tako da ništa mi ne vrete uzeti. Ma nemojte. Ako nećete sa mnom normalno razgovarati, ja idem. Nemam ja vremena za takove kao što si ti. Ma nemojte mi reći, kakav sam to ja? Propalica. Ja sam propalica, ma nemojte. Da. Ti ćeš meni govoriti da sam ja propalica, a? Pa ja sam 100 puta bolji od tebe. Ko si ti da meni govoriš da sam ja propalica? Ja jedino što nisam imao sreće u životu. Jel to tebi jasno? I šta sam to odjela, šta ti to imaš? Šta ti misliš da si ja to ne mogu priuštiti, samo nemam novaca, jel ti jasno? Odstupi! Jel ti jasno? Šta da napravim, da ja da odstupim? Ma ne, šta ti misliš da sam ja tu neki od tvojih ovih jadnika na kojima ti liječiš ove svoje frustracije? Ha? Ništa, ništa, idem ja, a mislio sam pomoći. Ma dajde, ti si mislio pomoći, daj, molim te. Ja hoću da mi se prvo ispričaš, jel ti to jasno? Niko. Da ne puštam prije nego mi se ispričaš i gledaj me tu u oči, ima da mi se ispričaš. Šta ti misliš da sam ja...